Kao što vidite, podleteo sam pod kamion i nalazim se u potpuno smrskanom automobilu. Na svu sreću, ovo nije prava situacija, već je ovo simulacija. Nalazimo se u trening centru, regionalnom, vatrogasnom spasilačkih jedinica i ovde se vatrogasci u Rumi vežbaju za najteže saobraćajne nesreće, kako da najbrže i najefikasnije pomognu onima koji se nalaze u ovakvoj situaciji u kojoj se ja sada nalazim. Ono što će se dalje desiti jeste upravo najverniji prikaz onoga što se događa svakodnevno na našim putevima. A naš cilj, upravo moj ovde sa ovog mesta, jeste da vam pokažemo iz prvog lica kako izgleda spašavanje ovde sa mesta vozača, odnosno sa mesta putnika. Jer ako vidite ovo i setite se ovako stresne situacije, možda ćete kada krenete sada negde na put ipak imati malo više poštovanja prema drugima u saobraćaju. Možda ćete se setiti ovoga i oduzeti gas. Ono što moram da vam kažem jeste da će situacija biti potpuno realna i da ću vam morati simulirati neke povrede koje su mi se navodno dogodile da bismo videli i kako će medicinska ekipa da obavi svoj posao. Dakle, pogledajte kako izgleda spašavanje i setite se ovoga pre nego što krenete na put. Evo, čuo sam sirene. Ono što je važno da znate jeste da ekipa koja dolazi da me spašava zapravo ne zna u kakvoj sam ja situaciji. Oni prvi put sada vide celu ovu situaciju, odnosno ceo scenariju. Tako da će biti interesantno da vidimo kako se snalaze. Ne gledaj okolo. Dobro je, nema curenja ovde. Jedan povređeni. Kako ste? Imam bolove velike, noge su mi dole ubodene u pedale, zaglavljene. Kažite mi ovo ovde, jel boli? Boli, boli. Boli vrat. Boli. Ruke, jel možete da pomerate? Ajmo prste, samo evo, prste, evo, ne ruke prsti, podizati. Prsti rade. Dobro. Trnu mi malo noge i dole vam boli. Dobro, kažite mi, da li bolujete još od nečega? Jedan povređen. Ne, ne. Imamo jednog povređenog. Da li ste alergični na neke lekove? Nisam do sada bio, sve sam redovno primio. Kad ste poslednji put jeli? Davno, sinoć. Dobro, kažite mi šta se desilo. Pa, vozio sam i kamion se pojavio nijotkuda praktično, nisam ga ni vidio. Dobro, kuda ste krenuli? U kući. Dobro, odakle ste? Iz Beograda. Koji je datum rođenja? 25. decembar. Kažite mi koji je danas dan? Ne znam. Žuti! Jun neki, ne sjećam se. Dobro, koja je godina? 2018. Koja je godišnja doba? Leto je. Ste sad dobro? Jesam. Samo trnjenje, znači golova nema. To boli. Vrat boli, da. To boli. Maksimalan prostor. Za sada ne treba. Samo gledajte kako ćete mi obezbediti prostor da uđem unutra. Ima moguće povreda kičme, moramo da pazimo dobro. Kažite mi samo kad bude bezbedno i kad budete mogli da mi oslobodite prostor. Budete li bilo što osjetili, bilo kakvu promenu, obavezno da mi prijavite. Dobro, će to dugo traje? Neće, dugo gledat ćemo što pre, ali da ne idemo jako brzo, da ne bi dodatne povrede. Naravno. Jasno. Kao što vidite, za sad sam miran, u dobrim sam rukama, s polja se događa svašta, čujem da se događa, ali ne mogu da vidim. Ajde, probaj venski put u onu drugu ruku da mu obezbediš. Ovo zvuči strašno i pre nego što su uradili, dakle. Sad ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Sad, zbog toga što ste imali povredu, pokušat ćemo da vam stavimo venu i da vam priključimo infuziju da ide polako, da bi bili sigurni da vam neće padati pritisak umeđu vremena. Rekli ste da niste ni na šta... Nisam. Znači, možete da primite bilo šta. Mogu. Dobro. S jedne strane čekam ubadanje u venu, s druge strane čekam otvaranje vozila, odnosno doktor bi trebalo da uđe, da bude zajedno sa mnom. Stabilan je, ne verujem da će biti promene, ali moramo da kičmu da probamo, da pazimo. Da li vam je udobno, da li vas jako stiskam ovdje? Ne, dobro je, samo me noge bole i trnu dole prsti. Ne mogu da ih pomerim dobro. Ovo će malo da puca se tako okolo, mora da se prostorom obezbedi tako da se ne brinete ništa. Ako slučajno bude manjih potresa i budete osjetili neki bol, da prijavite ambulansu. Dobro. Ovo iznutra zvuči jezivo, dakle ovo grebanje, krckanje, kao da će auto da mi padne na glavu, dakle, stravično.
Evo doktor sad dolazi u automobil. Da bi im bio bliže, da bi čuvali kičmu. Dakle, kao što vidite, doktor mora da uđe u automobil. Ne pipaj leđa. Dobro, ušao. Držiš glavu. Sve u redu. Puštam. Puštaj. Stavite kragnu. Doktore, trebam tamo ili ne? Za sada može, u redu je. Dobro. Šant stavljen. Dobro. Dobro je, dobro je. Dobro je, nema. Malo vam ovdje zvuku dosadno, ali ja moram da postavim uvijek ti. Pobodno. Dobro, malo. Malo je nezgodno. Pogledajte. Okolno se skidio cijela vrat. Sad sam zaštićen, bar delimično. Od ovih prhotina, da. Doktor je pogređen, imali promjene? Sve u redu, žuti. Čujem da radi, ali ne mogu ništa da vidim, nekako sve kuca i sve krčka. Kao da će da sve dopadne na mene, nekako bukvalno tako zvuči. Da, pretpostavljam da oni sada seku automobil, to ne vidim, ali vidim šlemove koji se ređaju ovde i čujem krckanje. Sečem! Ovo je bilo strašno, dakle... Malo dignite vrata uvijek. Još uvijek. Prdja podloga je tu. Da zupirem! Evo ih. Vrata su skinuta, dakle sad je auto otvoren s ove strane. Nećemo vas još uvijek vaditi, zato što nam neki dan izmetuje da vas nuka na nebi povrede. Doktore, da li pomeri po povredi ruku? Ivane! Ivane! Vrati je dole. Tvrda zaštita! Razupirem! U ovom trenutku je najstrašnije što sve čujete, znate da stvari se događaju oko vas, ali zapravo ste potpuno bespomoćni. Čovjek je povređen, naravno trpi bolove, ne može da se pomeri, zna da brinu o njemu, zna da su svi tu zbog njega. Vidi samo lice ljudi okolo koji su skoncentrisani da ga izvade što pre. Dakle, sa ove strane vidite odlučnost svih ovih ljudi. Divljić je zapravo sa kojim lakoćem oni funkcionišu kao ekipa. S jedne strane, makoliko bilo teško biti u situaciji, zapravo je vrlo umirujuće. Što vidite oko sebe ljude koji očigledno veoma dobro znaju šta rade. I djelo je smiren, dakle nema žlobe, nema panike. Sve djelo je tako kao jedna dobro uigrana kompozicija. Sečem! Dva, tri reza i putit ćemo ovo sada. Ne vrimem, vidim da su svi oko mene. Ajmo, druge strane. Sečem! Sada već vidim i ljude i nebo i delo da je skroz otvoren auto. Dakle, sloboda još malo pa sam napolje. Kao što vidite, stavili su zaštitu i sad on se desko da provede da iznesu. Pošto su povrede takve, simulirane povrede, da ne mogu da pomerim noge, onda sam slomio sam povredu kičma. Tako da, sad sam skoro slobodan, još malo. Malo desko. Ajde, jedan ne kvazi noge dole. Ajde, može. Još. Ja sam slobodan, gospodine Robo.
Ne osjeća on noge utrnute, ajde da probamo da ga izvučemo pa ćemo onda vidjeti kako. Dovoljno, pa pitaj se pomeri. Oslobodili smo noge. Dobro. Ajmo, dajte, dajte ovdje. Daj dasku. Momci, ajmo, jedan za rame, jedan za kuk. Ivane, čekaj, preuzmi glavu. Može. Ja hvatam ovdje rame. Idemo, jedan, dva, tri, polako. Jel može? Ajmo, jedan, dva, tri, hop. Ajmo još. Jedan, dva, tri, hop. Ajmo još malo više da možemo lepo da ga izvučemo. Jedan, dva, tri, hop. Polako dasku izvlačite. Ivane, drži ti glavu. Zvučite na nogu samo polako. E, ajmo sad noge namestite. Držiš desno. Stani jedan ovdje da uhvati gdje ja držim. Evo uhvatio. Držim ja gore, pustaj. Ajmo gore. Uhvati. Uhvataj ovdje. Da, da. Samo ovdje ćemo zato desno. Mi ćemo li pravo daći? Da, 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 tebe. Čekaj, pusti meni glavu. Ajmo, ajmo ovdje, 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 jo. Uhvati doktora. Ajmo. Jedan, dva, tri, dole. Ajmo, jedan, dva, tri, do dole. Dobro je. Bravo, momci. Preživio sam. Aj sad. Preživio sam. Kako je bilo? Šta da vam kažem? Bilo dobro. Ono što je najvažnije, u svakom trenutku se vide ljudi oko vas koji znaju šta rade, koji imaju veliko povjerenje i veliki mir. Ja sam unutra, vidite, ste bio zarobljen potpuno i ne znam šta se događa. Samo vidim delove njihovih lica i čujem kako vrlo precizno dogovaraju šta ko radi. I to uliva veliki, veliki mir, veliki spokoj. I čak i u ovakvoj situaciji koja je najteža koja može da vas zadesi. Znate da je pored vas neko koji će učiniti najbolje za vas. Ali, bez obzira na to, setite se. Kada ste u automobilu, ovako nešto može uvek da vam se dogodi. Ha, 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 ha.